I evo nas na ulicama Pekinga, vaš lutajući reporter, javljam se po ko zna po ovih put. Malo smo se umorili, šetili smo se gradom, bili smo u Tientanu, to je ovaj Temple of Heaven, hram neba. I svratili smo do ulice gdje se prodaju razno razne didobiđe i svašta zelo. Ovdje možete vidjeti stonogu, molit ću lepo, ono odvratno stvorenje što gamiže kad dignete kamen u kojega se svi bojite i bežite što pre, znači članate noge i ruke, pečeno, jako fino, sa solju, znači dobro posoljeno i začinjeno. A ovdje vidite ovu bubu iz čijeg dupeta izlazi svila, znači jako dobra buba, jako ukusna. I i sve to možete da jedete, znači uz koje kakve, da izvinete na izrazu, kurac od ovce ištima da se nađe, koje kakve ostale gluposti, ovo je otprilike nešto najnormalnije što možete nađe.